još, trebalo mi je sada 10 minuta, pošto sam se sama obukla i nije mi bilo teško. Da, uvek takva reakcija kao, kako je moguće, ali moguće. Da li je neka Zlatokosa bila inspiracija? Kome bi pustila, kom princu se popila? Ma nije Zlatokosa, nego ja, čao. Nego ja jednostavno sam poznata po tome da mnogo volim dugu kosu i mislim da imam kosu do poda, ja bi do poda nosila, tako da stvarno i od uvek sam, verujem, i dražila ovako neki rep koji je dugačak, ovo je nešto najduže što sam našla, pa sam sad iskoristila priliku da ga nosim. Ivana, mnogo izvođača se sprema baš dugo i ajde sad da im kažeš ti recept kako oni to na brzinu da izvedu, da mogu da izađu što pre. Ne znam, znaš kako, ja sam sebe upoznala mnogo ranije i ja vrlo dobro znam što meni dobro stoji, a šta ne. I mislim da je to negde ključ. Ja stvarno znam u čemu dobro izgledam i ne treba mi puno vremena da se sredim. Tebi stilista ne treba? Pa, vidiš, u većini slučajeva ne. Mislim, ja imam svog stilistu, naravno, kog mnogo volim, to je Marina Ignjatović i dugo sarađujemo, ona je moj veliki prijatelj. I nekako, uglavnom smo tu zajedno, sarađujemo kad su u pitanju spotovi, neki bitni nastupi. Ali ovako, kad je neki event, dam sebi malo oduška da se samo obuči. Smela si iskreno, da li si sa tvojim prethodnim spotom inspirisala Jelenu Karleušu, s obzirom da je ona nosila sličan komplet, odnosno isti komplet, samo druge boje na... Što se pitaš me, vezano za plastični korset, da? Da, na taj, da. Što se tiče tog korseta, ja sam inače, sarađujem skoro 2 godine sa hrvatskim dizajnerom Donovanom, koji je stvarno divan i čije sam ja komade već ranije nosila. Naravno, zovem u pitanju plastika i ti plastični korseti. Tako da, ponovo smo sarađivali, sada nam je za ovaj spot, zbog cijele one scenografije, trebao žuti. I onda smo napravili žuti i eto, to se poklopilo da je slično sa Jelenom, što svakako meni uopšte ne smeta, ja vi znate da ja volim i drago mi je što bolje, neka me povezuje sa njom. Izvini što sam tebi okrenula leđa, nego moram zbog... Reci mi, mnogo se pisao na tvom susretu sa kuvarom Nusretom. Dobro. Eto, me niko nije pitao, vidiš. Evo, da se setio. Pisao si s kje dok činila. Šta ti bilo što tičeš za muškarce i šta treba neki muškarac ima bi te dok činila? Izvini pre kamera... Izvinite. Što se tiče Nusreta, evo ti me prvi to pitaš. Sasvim slučajno smo se videli u Turskoj u njegovom restoranu. On je stvarno bio divan i šta mogu da ti kažem, ne znam. Prema meni je stvarno bio divan i prema mojim prijateljima koji su bili sa mnom. Generalno, nemam što loše da ti kažem za njega, ne znam šta može da ga opčini. On je meni dao kompliment, stvarno, mislim, drago mi je zbog toga. Ne znam, možda dugu kosu, možda ovo, Zlatokosa. Ne znam, moraš da ga pitaš. Šta tebe opčinjava? Šta je potrebi tebe nekako? Samo da je normalno. To možda ljudi ne veruju kad ja kažem, ali meni je stvarno bitno da je muškarac samo normalan, karizmatičan. Ja moram da imam o čemu da pričam sa muškarcem i da mi je prosto zanimljiv. Ništa drugo. Jeste.